Battle don't fight illuminated weapon, but the battle fight the heart of the brave man. Ej bre, Deda Mraz počeo da priča guarani. Zovi brzo hitnu pomoć. What you don't pay on the bridge, you will pay it on Ćuprija. Vi ste zbog Fimoze došli. Sad ćemo to za čas. Sestro, nešto sam se raspoložio. Častim obrezivanjem ceo sprat. Ne zovite me sestro, gospodine. U gradu se pojavio opasni Džudžubana viski. Šta čekaju Elliot Ness i njegovi nesalomivi? Hoće li prohibicija proći, a krijumčari Džudžubana viskija ostati na slobodi? Momci, probudite se. Danas je 31. decembar. Elliot Nesse, 31. neće trajati večno. Gospodine, pročitaću vaše misli za 5 centi. Gospodine, pa nemojte tim rečima. Ej ti u šeširu, stani. Tako je, gospodine, zaustavite ga. Znate šta mi je on rekao u sebi? U majku mu, ma je moguće, ti pervezni dolazi vamo. Šta je bre? Je znate vi ko sam ja? Ta me briga, taman da si Zaza Gabor. Gospodin koji misli da mu se stalno ponavlja isti dan, misli da je Elliot Ness. U majku mu. Te jebe, a zaboravio sam značku u stanici. Aha, lažno predstavljanje. Sad ste nadrljali. Ti će mi kažeš. Policajac drži gradonačelnika u šaci zato što ima njegove fotografije. Ćuti bre, si ti lud. Ajde, polazi svi kod sudije. Neka optuženi ustanu. Šta imamo ovde? Nemoral na javnom mestu, lažno predstavljanje, napad na službeno lice i skrnavljenje sakralnog mesta Vajdugami Indijanaca. Šta bre priča ovaj? Mirno sudu. To je ukupno nije bilo salate, 3 piše 2 pantiv, ukupno 3 doživotne robije i 1 električna stolica. Kazne će biti izvučene žrebom. Kako? Pa što zašto? doživotno? Pa nismo ništa uradili. Možda tako? Pa ne može to tako. Mi nismo ništa uradili. Pa ne može to tako. Molim vas. Samo sam se šalio. Danas sam nešto dobre volje, pa sam rešio da vas pustim. Ali gospodine sudija, znate šta je pomislio ovaj gospodin koji misli da mu se stalno ponavlja isti dan? Kada ste vi izrekli presudu. Pomislio je, može sudija da mi... Je mamu idiotsku i oca koji ste napravili takvog idiota... Mir u sudu, za nepoštovanje suda, 3 doživotne robije i... Ali, sudija, za nepoštovanje suda u ovoj državi najveća kazna je 7 dana zatvora i 40 centi. Ali može zatvorska kazna da se zameni novčanom? Naravno. Onda 40 dana zatvora i 7 centi. Prvi put, drugi put, treći put, prodato.